Ćao ljudi, kao što smo i obećali, evo ga i prvi podcast na Nikola Radin V kanalu, jedan novi format koji ću pokušati da u narednih par meseci izguram. Moj prvi gost nije bilo neke velike dileme, ko će to biti, je Miša Bačulo, koji je moj veoma dobar prijatelj, veoma blizak prijatelj, neko ko mi je čak rekao da smo zajedno otvorili Pandorinu kutiju ovog probijanja kroz svet borilačkog sporta. Miša, hvala ti što si došao, što si pristao da budeš gost baš u ovom prvom podcastu. Bolje te našao, moram odmah ti skrenem pažnju da nećemo ništa da pokušamo. Nego? Mislim, gubitnici pokušavaju, mi ćemo da uradimo nešto. Mi ćemo sasvim sigurno da uradimo sasvim svako sigurno da uradimo, svoj nešto. Način, ja ne volim da pokušam. Ono što smo namestili, što smo smislili na neki način. Pre nego što krenem da razgovaram sa Mišom, hoću da vam kažem da ideja celog ovog projekta zapravo da ovo bude emisija koju možete samo i da slušate, a ne da nas gledate. Znači, ovo je nešto što možete da slušate i kad vozite automobil i uveče pre spavanja, zato što mislim da nam je svima, meni pogotovo, izuzetno dosadilo da gledam konstantno u ekran, tako da smo na taj način osmislili ovu emisiju da vam bude koliko toliko zanimljivo, čak i ako nas ne vidite, nećete puno propustiti. Za početak samo da odradim ovo sa nagradom. Aleksandar Rakić je potpisao ove MMA rukavice, fenomenalne, i sada, kako smo rekli, Miša će da izvuče srećnog dobitnika, ali da ne zaboravim, Miša nam je doneo ove prelepe žute rukavice od Leonea koje je on potpisao. Da biste osvojili njih, potrebno je da, kao i uvek, subscribe-ujete kanal, ako ga već niste subscribe-ovali, i ostavite komentar. Sljedeće nedelje napravit ću takođe emisiju koja će biti najava za SBC, koji se održava 7. decembra u Novom Sadu, u Velikoj dvorani. I dobio sam od organizatora SBC-a, Bojana Mihajlovića, SBC rukavice sa potpisom Stefana Sekulića. Znači, njih možete da osvojite u sljedećoj emisiji, a u ovoj možete da osvojite Mišine, Leone, žute rukavice, od kojih boli glava koliko su dobre i lepe, a sad ćemo ih bačiti na stranu. Mišo, prvo pitanje pre nego što krenemo da izlačimo Acine rukavice, potpisane u stvari od Ace Rakića. Prvo pitanje koje me zanima. Postoji u Japanu filozofija koja se zove Ikigai i suština te filozofije je da čovjek mora da ima nešto zbog čega ustaje ujutro iz kreveta. Šta je to što tebe motiviše da svako jutro skočiš iz kreveta i da nastaviš 7 dana u nedelji da se boriš ovako kako se boriš? Znaš ako, ja težim da u svemu što radim dostignem neki vrhunac. Znači, bilo to da treniram, da se bavim poslom, da sviram klavir, da budem otac. Znači, sve u životu što radim, trudim se da budem najbolji u tome, a da bi to postigao, moram da ustanem rano svako jutro, moram da se disciplinujem, moram da znam koji mi je program. Znači, sve kao u nekim pripremama za meč, tako, kroz sve to ja gledam život, tako ja i planiram za život, znači sve u životu što radim, ja radim planirano i ja radim disciplinovano. Da, verovatno puno ljudi koji nas gledaju, misle, aha, sve to lepo zvuči, ali znaju da to nije uvek tako jednostavno. Čovek se diže, pada, bude nekada i slab. Kako izlaziš s tim na kraj? Pa, tako što ustanem i idem ponovo. Kad god padnem, samo se obrišem, ustanem i nastavim da se borim, jer to jeste život. Život je niz uspona i padova. Da bi bili viši, nije dovoljno samo da se penjemo. Mislim, jer ako se penjemo, naučimo iz padova, naučimo najviše. Ja sam iz svojih padova, poraza i promaše u životu naučio više nego iz svih uspeha. I ja sam tu gde jesam, ne zbog uspeha i dobrih stvari koje radim, već zbog loših stvari koje su mi se desile. Znači, definitivno se ne bojiš neuspeha i ne bojiš se čak ni novih neuspeha. Zašto bi? Ti znaš da su oni... Tako, oni su sastavni deo. Čak, mislim, ne mogu kažem da priželjkujem neuspeha, niko ne priželjkuje neuspeha, ali sam spreman na njih. Mislim, to je filozofija neka koju ja i svojim borcima pokušam da prenesem. I kako da ih spremim za ring, kako da ih spremim za meč. Oni moraju da budu svesni da će da boli jako, znači da svaki te udarac boli, da će da krvare, da će da plaču, da će da prolivaju litre, galone znoja i da se velika verovatnoća da će i pasti i biti nokautirani i izgubiti. Kad ih spremim na sve te stvari, oni nemaju pritisak kad ulaze u meč. Oni ulaze u meč rasterećeni, spremni. I ono na čemu im skrećem pažnju je da
da taj poraz, ukoliko ga dožive, ako su dali sve od sebe, nije poraz. Poraz je samo kad se predaš. Ti ne radiš samo sa profesionalnim borcima, radiš i sa ljudima koji su rekreativci, ili tako, i amatiri, i mladi ljudi koji dolaze kod tebe rekreativno da se bave kickboksom u Ronin Carnage Gym. Šta pokušavaš da im preneseš? Šta pokušavaš da naučiš te mlade ljude koji ti daju svoje vreme o životu uopšte? Pa vidi, i svog bogatog iskustva. Ja imam jedan moto kluba koji stalno pišem, potpisujem, je to da mi ne pravimo samo šampione sportiste. Mi učimo mlade i sve ljude koji dolaze u način da postanu šampioni svojih života. A to je da nauče svakodnevno da izlače svoj maksimum. A to se upravo radi kroz ono prvo pitanje što mi postavio. Da se disciplinuju, da ustanu svako jutro, da znaju koje su njihove obaveze, da znaju koje su njihove prepreke, put i šta se treba da podnesu, da žrtvuju da bi došli do toga što žele da budu. Da li te nekada neko iznenadi u pozitivnom i u negativnom smislu, verovatno se dešava? Pa vidi, uglavnom ljudi od kojih najviše očekujem najmanje dobiju. Neverovatno. Da. Uglavnom iznenade tako ljudi neki koji su došli, koji su svi otpisali, koji su gurnuti u stranu, koji su odbačeni od društva, a ja takve najviše volim i takve najviše pecam. Imam sad jednog malog koga neću da imenujem, koji je, mogu da kažem, teški antitalenat za sport. Znači, neartikulisan, nevjerovatno. Ali sad dolazi ali. Vidi, koga su tukli i još uvek ga tuku. Ali taj dečko ima toliku volju i toliko srce i toliko zna šta hoće. I toliko ide ka tome. Da mi on, na primjer, više mi daje energije, snage, nego neki moji šampioni. Da, meni je toliko drago kad vidim kako se ti ozariš kada pričaš o svojim borcima i kada pričaš uopšte o svom radu u sportu, jer ja veoma dobro znam da si jako osjećajan čovjek i ja to jako cenim. Ja zapravo jako cenim kad su ljudi puni životnog elana prema tome što rade, prema tome čime se bave. I mislim da si ti jedan vrhunski pedagog zapravo za te momke i devojke na prvom mestu, zar ne? Pa vidi, jako puno ima trenera, čak ima i previše, jako puno ima trenera koji su bolji od mene u 100 stvari. Da. I ja to priznajem. Znači, svaki trener je u nečemu bolji od drugog. Jasno. To je ono što uvek kažem. Jasno. Razlik između mene i njih je što ja želim da naučim to o čemu je on bolji od mene. Jasno. A on, njemu njegov ego ne dozvoljava da nauči od mene. I time ja njih prevazilazim. Da. A biti borac, mislim, svako može da vas nauči, udarite direkt uppercut, kroše, šutnete nogom, udarite kolenom ili laktom, to je sad već imate. Ako ništa, možete uzmeti tutoriale na YouTube-u da stanete, ako ste dovoljno uporni, naučit ćete preko tutoriala na YouTube-u. Jasno, da. Ali ono što ja mogu da im dam je tu energiju i snagu, taj moment da veruju u sebe, da izvlače iz sebe, iz dubine sebe tu snagu i da ih fokusiram tačno na taj put, da ih smestim na pravi put i da ih vodim kroz to. Da, kada smo se čuli pre neki dan, ja sam te pitao, okej, Miške, sad kad budeš dolazi u petak, hoćeš ti dam ono kao neke teze, o čemu bi da pričam, ti si mi rekao, ne dolazi u obzir, uopšte me ne interesuje, želim da budem iskren i najbolji sam zapravo kad se na nešto ne pripremim. Koliko je iskrenost u životu za tebe važna u odnosima među ljudima? Mislim da nekako mi se čini da u ovom novom dobu, u novoj eri u kojoj živimo, svi malo pokušavamo nešto da slažemo, da obojimo, da isfotoshopiramo naše živote. Vidi ovako, mi živimo u eri velike laži. Internet, Instagram, Facebook. To su sve mesta gde slabi ljudi koji nemaju ambicije, koji ne žele da radi nad sebe, žive u fantaziji. Oni stvore svog avatara, u kome ga photoshopiraju, naprave ga da bude najbolji, najizgodniji, najlepši, najpametniji, skidaju teze s interneta, kače, haos, džabu, ne znam šta je. Oni naprave od sebe nešto u šta oni vremenom počnu da veruju, a šta u stvari je daleko od ono što oni jesu. I onda to u najvećem slučaju dovede do toga da oni, kad su suočeni sa pravom situacijom, s onim za čega u stvarnom životu sebe predstavljaju, oni padnu, gotovo. Izgubio se, slome se, nestanu, padnu u depresiju, zato toliko depresije ima, nikad više nije bilo depresivnih ljudi nego danas. Da, i depresije, anksioznosti, sve, ali sve ide kroz to. Da. Vidi, svi smo mi imali u životu neke periode kad smo lagali sebe da smo nešto nismo, da bi nam bilo lakše. Ja kažem, ja se uvijek vratim svog nekog početka,
Jebi ga, izvinite, na tim jebi ga. Pa mi smo ovaj, ovde sad tu da smo seli u kafić da pričamo. Nismo svi od početka stvoreni da budemo najbolji i da budemo šampioni. Dosta nas mora da prođe kroz taj teži put. A ako nemamo koga, nemamo neki uzor, nekog trenera, neku zvezdu vodilju. Dosta puta padamo i dosta puta smo ismevani od strane naše okoline, društva zbog toga. Dosta smo puta osuđeni i onda kroz sve to mi počinjemo da stvaramo izgovore. Zašto smo pogrešili, zašto smo pali, zašto smo izgubili. Ja sam shvatio da u mom nekom početku moje neke karijere, to jest uhvatio sam se posle nekog vremena da sam ja za svaki svoj neki poraz našao neki izgovor. Da, to je tipično. I kad god sam našao izgovor, ja sam prestao da radim na sebi. Znači, nastavio sam da radim isto kao što sam radio, sam ja mislio da sam dobar, jer mi je izgovor za moj poraz i neosobi bilo to što sam izmislio, ili možda i nisam izmislio. U većini slučajeva nisam izmislio, stvarno su desile neke stvari koje su bile van mene i koje su bile iznad mene, koje su desile da ja ne uspem u tome. Da. Ali to uopšte nije bitno. Tek kad sam prihvatio tu surovu istinu, da ako hoću da budem bolji, moram da radim na sebi sam i da ne očekujem ni od koga da me drži za ruku i da me vodi kroz život, tad sam počeo da pobeđujem. Ne samo u ringu, u životu, u svemu. Apsolutno jasno. Napravit ćemo kratku pauzu. Aleksandar Rakić je uzor mnogim mladim borcima i primili smo preko 1500 komentara i novih subscribera koji žele ove rukavice sa njegovim potpisom. Ja bih ih najradije poklonio svim tim ljudima koji su komentarisali, ali nažalost imamo samo jedne, dobit će ih samo jedan. Kako ćemo to da izvedemo? Ja ću ovde da zarolam sad komentare koje sam stavio na random, a Miša će da ubode prstom bukvalno u nekog da ne gleda. Tap. I mi ćemo da napravimo screenshot. Rukavice je dobio. Sad ću da vam kažem kad stavim ove druge naočare, pošto što ja ne vidim ništa, ove su mi za daljinu. To je tako kad čovjek omatori, onda su jedne za daljinu, druge za blizinu. Tako i sa ženama. Imao je jedna za daljinu, druga za blizinu. Rukavice je dobio Dimke. Znači, verovatno neki Dimke. Ja ću ga kontaktirati na ovaj YouTube-u, ako nas prati, može slobodno da mi se javi na Instagramu. On je rekao, ja znam da ćeš da budeš broj 1 i da ćeš da pobediš John Jonesa, pa tu onda ide još i pesnica. Znači, Dimke, odakle god da je, nek mi se javi, dobio je Acine rukavice sa njegovim potpisom i čestitam, ja mu od srca čestitam, a u sledećem podcastu izlačimo Mišine rukavice, Leone, žute, prelepe, a boga mi SBC rukavice u najavi SBC-a za 7. decembar. No da se vratim ja mom dragom gostu i mom jako dragom prijatelju Miši Bačulovu sa sledećim pitanjem. A sledeće pitanje odnosi se, kad smo već kod Aleksandra Rakića i njegovih rukavica, sledeće pitanje odnosi se zapravo na njegov, Mišo, na tvoj prelaz koji se postepeno dešava sada iz tvoje prve ljubavi kickboksa, kojoj si dalje naravno najposvećeniji, ali počinješ sve više i više da radiš sa MMA borcima. Svi momci iz Family Fight tima dolaze pre podne kod tebe na treninge stand-upa i strikinga. Kad god možeš, u Beču si i radiš sa Aleksandrom Rakićem, uglavnom na pojačanju njegovih laktova i kolena, na tu takozvanu clinch game. Šta se tu dešava kod tebe trenutno? Pa ovako, mislim, u svakom poslu dođe period nekog zasićenja. Jer, evo, kickboks, on ima jako velike uspone i padove i dosta stagnira. Baš zbog toga što je sve otvoreno za svakog. I ti momci koji se stvarno trude i rade, jako mali procenat njih dođe do tog nivoa da mogu da žive od toga. Da. I dosta njih odustaje i dosta stvari se dešava i dosta njih prave tu tranziciju na MMA. I zašto bi ja bio taj koji bi njih pustio da idu? Zašto ja njih ne bi zadržao i ja se unapredio u tome, da, i bio tu za njih i pomogao im i u tom njihovom putu da dođu do nečega? Jasno.
Tako da, ovaj, ja sam bio dosta isključiv ranije, jer Muay Thai je u suštini moja prva ljubav, Muay Thai, kickboxing, i time sam se bavio i to sam želeo da radim, ali kad realno sagledamo stvari, mislim, u svijetu u kojem živimo sada i sve šta se dešava, MMA je sport koji proždire sve borilačke sportove. Jer to je vrhunac svega. Da. Ranije je bilo to, ajde, ranije ovaj, su MMA smatrali za sport gde borci koji nisu vrhunski u svom sportu dolaze da se pronalaze. Sad je to glupost, sad su bukvalno svi, tu, 50% ti boraca su bivši neki olimpijski pobednici. Ili, da, ili u rvanju. Ili, ili mislim, u svemu, stvarno su najbolje, najbolje atlete na svetu su sad u tom. Da. I ovaj, iz te finansijske strane, ljudi mogu stvarno da stvore nešto. Ranije MMA isto nije bio toliko plaćen, sad to sve skače na neke nivoe da se približava čak i boksu. Da, da, mislim, još uvijek je daleko, ali, ali ide ka tome. I onda kroz, kroz Stefana Sekulića, on je prvi neki, neki borac s kojim sam ja počeo da radim, s kojim sam ja počeo da učim, ovaj, i sebe unapređujem, i onda su tu to počeli ostali borci iz Family, onda sam ja u suštini napravio tu tranziciju, jer u početku sam i s njima ja radio kao sa kickbokserima, bokserima, Muay Thai borcima, jer ovo mi je bilo nepoznato. I onda sam počeo te neke stvari da primećujem, položaj kukova, položaj nogu, kretanje, mislim sve te neke detalje, i bukvalno iz nedelje u nedelju, iz treninga u trening, ja sam počeo da uvodim nove stvari koje su bliže njima. I to je postalo ovo što jeste. I onda sam, i onda sam isto seo i rekao sam, ok, da bi bio prepoznatljiv, moram da budem najbolji u nečemu. Apsolutno. I onda sam, kroz Nathana sam ja, ovaj, ja naučio jako puno o laktovima i kako im, i implementirati laktove. Da, za one koji da, ne znaju, samo da napomenemo Nathan Corbett. Nathan Corbett je, jedan od najboljih Muay Thai boraca svih vremena, 11 puta svetski šampion, jedan najveći nokautera. Jedan od tvojih najboljih prijatelja. Moj veliki partner. Prijatelj, brat, partner u, u poslu. Ovaj, i onda sam shvatio da, ovaj, da ja to mogu da, da implementiram u tu blisku borbu, jer isto u MMA-u 50% borbe se svodi na rvanje parter borbe u žicu, pogotovo borbe u žicu sad, da, koja, koja je najviše zastupljena. I onda sam počeo to da radim. Ovaj, najviše ta kolena u klinču, laktovi u klinču i laktovi iz, iz, te, ovaj, iz te kontrole na žici. I onda smo počeli, tu, me, tu sam stupio u kontakt sa Rakićem i s njim sam to isto počeo da radim, jer besmisleno, mislim, to sam već i rekao, kao treniraš Rakića, ja ne treniram Rakića, Rakić ima svoj tim koji od njega napravio Supermana. Mislim, ja sam tu da mu, ono, da mu ono neke, neke komadiće kriptonita otklonim, da mu dam možda jedno više oružje koje može da, da ovaj, raspolaže, jer on je stvarno mašina i on sve stvari usvaja jako dobro i ja ne sumnjam da će on sve to što sam ja njemu pokazao ili što sam pokušao da mu prenesem, da će on to implementirati i napraviti od toga neku svoju... Ljudi su imali prilike da vide i na ovom mom kanalu i na još nekim internet stranicama tvoj trening sa Aleksandrom Rakićem. Ako neki nisu videli, slobodno ne pogledaju, to izgleda zaista apsolutno svetski. A kako je tvoje mišljenje o Aleksandru Rakiću, koji je sada trenutno najuspešniji naš borac i najveći talenat i najveća nada za čitav Balkan, ne samo za Srbiju? Aleksandar Rakić je mene kupio prvim našim nekim razgovorom i to, i tom njegovom iskrenošću, tom sirovom iskrenošću, on ima tu dečiju iskrenost koja je stvarno najčistija. I, ovaj, i vidim, i on je jedan od retkih momaka u, u današnjem vremenu kojeg sam ja upoznao da je 300% posvećen svom cilju. On ne razmišlja o parama, on ne razmišlja šta će da kupi, šta će da zaradi, gde će da potroši, gde će da izađe, gde će da se eksponira. On razmišlja samo o tom šampionskom pojasu i svom putu koji ide do toga. Njegova posvećenost je zaista neverovatna. Ja ne samo da kod boraca, ja to kod ni jednog sportiste kog sam ovih 50 godina upoznao iz bilo kog sporta, ja takvu posvećenost još kod profesionalca nisam vidio. Nisam ni ja iskreno. Zaista fantastično, jako sam srećan zbog njega. To je jako veliki talent. To je neverovatan spoj. Da. I plus ta neverovatna genetika koju genetika ja mu stvarno želim, mislim, ja sam bukvalno ovde volonterski.
Mislim, da. To treba da se zna. Ja mu ne naplaćujem ništa, naravno, niti bi ikad uzeo išta, niti želim da se eksponiram, sad da kažem, ja sam trener koji trenira Rakića, ne. Ja sam njegov prijatelj, da. Koji je tu ako mu treba. Ako ustreba ako za mu treba, te neke. Da mu pomognem za te oko tih nekih detalja i meni je velika čast što jesam. Da. To baš zvuči stvarno jako lepo. Kaži mi, što se tiče tvojih momaka iz Ronina, mlađi, talentovani momci, pre svih, naš Dragan Cimeša, pa hajde da kažemo i Ognjen Ruković, sjajan jedan dečko i tako dalje. Kakvi su planovi da se oni eventualno kao vrhunski kickbokseri, pa čak evo i bokseri, obojica su radili i boks mečeve, da se oprobaju u MMA sportu? Evo ovako, Niđo, ti ćeš sad imati jednu ekskluzivu, ajde. Pošto se za to znaju, zna samo uži krug ljudi. Od 1. decembra ja pravim novu salu, gde sam naručio i MMA kavez i novi ring, i sala je dosta veća i pravimo bukvalno... Koliko ćeš imati sve zajedno sad sa onim gore i sa ovim dole na Spensu? Koliko ćeš imati u kvadrata otprilike taj tvoj gym? 900 kvadrata. Wow, skoro 1000 kvadrata ćeš imati fighterski gym. Imaćemo 350 kvadrata borilačke sale. Okej. I 500 kvadrata performance centra, znači sve što treba... Sve što treba sportisti da bude najbolje što može da bude. Znači, a to je, šta tu sve dolazi? Uz najbolje stručnjake što Srbija može da da. Znači imaće MMA, tako da će svi borci koji su... Kod sve će to se zvati Ronin Carnage. Ronin Carnage Lobo. Da. Znači svi borci iz... Fantastično. Većina tih boraca iz Family Fighta će preći kod nas i onda ćemo praviti jedne zajedne... Šta znači preći će kod vas? Mislim, trenirat će kod tebe kao i do sada. Da, ali ćemo trenirati zajedno. Trenirat ćemo zajedno i kickboks, u pravim terminima i MMA, u pravim terminima, tako da svi moji takmičari će trenirati i MMA svaki dan. I kickboks. Da, Family Fight Team nema samo tog sjajnog Stefana Sekulića, čiji povratak nestrpljivo očekujemo. E. Family Fight Team ima... Mira Jurkovića, Nemanju Uverića. Tako je, pa malog Predraga, kako se zove, Bogdanovića. Bogdanovi, da, to su peđe, klinci peđe, koji peđe dolaze i koji su... Ima jako dobrih momaka i super su kao tim, jako imaju dobru atmosferu, dobru energiju, unesu baš taj timski duh da. U ekipu. Ja mislim da je to ono što je meni sad u nekom periodu da ne, nije stagnacija, ali dosta promjena se desi oko mene u timu. Nikola Cimeš je otišao u Legiju stranaca. Adamović se povredio, Nemanja Škorić je prestao da se takmiči, jer je postao na trener. Da, pitao me neko zašto Nemanja se više ne takmiči negde u nekim... Nemanja ne postiže, Nemanju sam toliko uposlio, on vodi dva rekreativna termina, ima ne znam... Znači, posvetio se trenerskom poslu. I opet trenira s nama, sparingove, pomaže momcima, stvarno je posvećen 300%. I sve smo, napravili smo, trebalo mi je ta tranzicija, trebala mi je taj refresh, to podmlađivanje ekipa, podmlađivanje tima, nova krv, novi izazovi, sve se desilo u pravom momentu. Fantastič. I sad od 1. decembra startujemo, otvaramo taj gym, donji gym, gornji će biti aktivan negde od februara meseca i tu ću isto da najavim našeg kondicionog fitness trenera, najbolji i koji će da radi sa tim momcima, koji će biti zadužen za njihovu fizičku pripremu, da je Nemanja Milović. Da, Nemanja Milović on je predaje na fakultetu za sport i on je jedan od najpoznatijih fitness trenera u Srbiji, ili na Balkanu, ako ne. I, ja moram da naglasim, to je jedini trener koji mene trenira. Da. I ja volim kod njega da radim personalne treninge i nastavit ću s tim. U decembru sam skoro ceo mesec u Srbiji, tako da očekujem da ga vidim. Tako da pravi se ta jedna ekipa koja će da postane kamen, bukvalno kamen na Balkanu. Bravo. Ja to garantujem. Ono što smo počeli, kad smo počeli podsjeći, pokušat ćemo, mi nećemo pokušati. Ne. Ja ništa u životu nisam pokušao. Nisi mi dao odgovor, rekao si ovo je ekskluziva, od prvog krećemo ovo, novi gym, Family Fight Team. Da li to znači da od 1. decembra i Dragan Cimeša i Rauković, Ognjen, će se posvetiti MMA pripremama? Ne, nećemo praviti laganu tranziciju. Pošto sam sad, dobio sam i neke fondove, pokrenuo sam taj BPN Strikers League. Imali smo taj prvi ono warm-up event koji je prošao super. To sam želeo da bude moje sledeće pitanje, samo da znaš. Pa možemo i da se nastavimo. Ništa, samo ćemo se nastavimo. Da. 21. decembar je sledeći taj pre-event.
gde ću sad sam predstavio Dragana Cimešu, bio je ovaj Daniel Stefanovski, znači stvarno velika imena. Da, ozbiljno. Bili su odlične borbe, sad ću da prebacim to svetlost na Olgina Rukovića koji je iz Beočina, pošto ćemo u Beočinu da pravimo sledeći. I ovaj, i od otvarite Strikers lige, hoću obavezno da ubacim jedan meč, taj main event da bude kickboks ili Muay Thai s MMA rukavicama. Jer... znači čist stand-up zapravo. Vidi, kod boraca koji su strajkeri, tranzicija nije u tome da će se oni rvati ili neće. Velika je tranzicija u veličini rukavice. Neverovatno zanimljivo. Zbog toga što je drugačiji gard. Drugačiji se gard drži, drugačiji se brani od udaraca sa velikim i sa malim rukavicama. Da. Jer jako puno boraca stane u dupli dekung, da, pokriveni su i mogu da prime dosta udaraca. U duplom dekungu s manjim rukavicama ti gineš. Da. Ti moraš konstantno se krećeš, moraš da sklanjaš, moraš da kontrolišeš ruke. To sam, tu tranziciju sam napravio sa Andrejom Stojkom kad sam ga spremao za meč u OneFC-u. OneFC-u protiv Ibrahima Albonija. I on je bio u totalnom haosu, baš zbog te promene, nije znao kako, šta, te, nikad nije radio. I onda smo tamo radili kod njega u džimu, radili smo tu tranziciju i uspostavilo se da je super. I onda sam to implementirao u rad sa mojim momcima. Bukvalno sam ono copy-paste-o i samo sam nastavio da napređujem to. Tako da tako ćemo da napravimo laganu tranziciju i onda kad budemo... Zapravo parter u današnjem MMA-u, jedan Dragan Cimeša koji je vrhunski atleta, jedan Ognjen Rukovićki, on će za godinu dana može da bude solidan parteraš, znači neko ko ne stremi tome da se bori u parteru, ali ume izuzetno da dobro da se odbrani, da sproluje... osnovne te stvari, mislim... Ali i u MMA-u sad trenutno je era strajkera. Apsolutno tako, pa treba samo da se setimo meča John Jones protiv ovog Brazilca, kako se zvao, jedna od njegovih prvih borbi, ne pada mi sad na pamet ime, Vitor Belfort Vitor je Belfort. Bio, protiv Vitora Belforta, tad je bio najbliže da izgubi meč, imao je polugu na ruku, Vitor Belfort je zatvorio triangle i na kraju ga je John Jones pobedio na Kimuru. John Jones je u to vreme imao beli pojas u brazilskoj džiu-džici. Znači, bio je potpuni početnik što se brazilske džiu-džice tiče, naravno, vrhunski rvač, ali to je za mene na neki način pokazatelj u MMA-u da su možda čak i prošlo, ja sam veliki ljubitelj brazilske džiu-džice i obožavam taj sport kao što znaš između ostalog, ali čini mi se da nekako u poslednje vreme svi su postali dovoljno dobri u tome, čak jedan Tyron Woodley sa sprolovima se brani 17 puta od jednog Demijana Maije. Što je neverovatno, zar ne? Adesanja. Ili jedan Izrael Adesanja. Adesanja. Pa ja ne znam... Najjači primer, ja mislim. Najjači primer, te tranzicije. Tako da ja verujem jako u to i verujem da ćemo imati sve više dobrih i poznatih boraca, samo treba malo vremena. Da napravimo samo malo sad pauzu od MMA sporta, pošto ja zapravo ni ne želim da ovaj podcast bude nešto što je samo koncentrisano striktno na MMA, ili ne želim da ovo bude zapravo podcast gde će po svaku cenu i dolaziti samo ljudi iz borilačkih sportova. Svako ko je zanimljiv, rado ću mu posvetiti svoje vreme. I hoću da kažem da sam ja zanimljiv i vam borilački sport. Apsolutno si zanimljiv. Ja se ne bi družio s tobom kako se družimo i koliko se često družimo, da nisi naravna stvar. Jedan od razloga zašto si zanimljiv i van borilačkog sporta je što si roker. Baš kao i ja, što si veliki poklonik rock'n'rolla. Pa ajde da te pitam, šta ti je ta tetovaža što imaš nova? To je najnovija tetovaža na bicepsu, možda može i da se vidi. To je ovo što me prozivaju da je pentagram satanizam. Ovo je u stvari belief simbol. To je simbol koji je skup svih religija. I koji bukvalno ujedinjuje te sve religije. Da, znači tu je i krst i polumesec i jerejska zvezda. Jer ja stvarno, mislim, ja sam pravoslavac i ponosan sam što sam pravoslavac, ali ne mogu nikog da osudim što veruju u nekog drugog Boga. Apsolutno. Mislim, čak poštujem... Pogotovo što je ta i poštuješ. Poštujem sve jednako i ne volim da mene niko vrati, da me mrzi kroz to, tako ja ne mogu da mrzim nikog i stoji izašao taj belief signal. Simbol je, kod mene u klubu, jako puno boraca iz inostranstva dolazi. Ja sam živeo pola života u inostranstvu. Jako puno mojih prijatelja su i Jevreji i muslimani i katolici. Mislim, i
pravoslavcima mi svih, i ja jednostavno ne znam da gledam ljude kroz religiju, ja gledam ljude da li su ljudi ili nisu ljudi. Da. Tako da sam morao ovo da... Da, to dolazi iz rock'n'rolla, zapravo, da, pošto da, taj znak si vidio, to je znak tvog omiljenog rock benda, Disturbed, je li tako? Da, da. Ja sam više Rage Against the Machine fan, ja imam te to važno sa crvenom petokrakom, Rage Against the Machine, i za sve oni koji ne znaju Rage Against the Machine, u aprilu sledeće godine, nakon, ja mislim, 20 godina slavi svoju reunion i držat će 5 koncerta u Americi, e, to ako ne odem, onda ću se obesim stvarno. Onda stvarno nema više smisla. Ja sam na sreću ispratio koncert Disturbed koji je bio u Beču ove godine, i jako sam srećan zbog toga. To mi je bila jedna ona stvari sa bucket lista. Da, moram da... Koji sam morao da uradim. Da. Kakav ti bi osjećaj tamo sa svim ti? Koliko te ponela atmosfera? Koliko te nosi? Koliko te zapravo nosi rock'n'roll u svakodnevnom životu? Meni slušalice non stop na glavi, ili ušima, ili mi je muzika puštena, ja bez muzike ne mogu da živim, ona me pokreće. To te motiviše, apsolutno. Da, motiviše me jako. Ali ono što mi je smetalo jako ovde i što je generalno u ovom vremenu, ljudi ne znaju da slušaju rock'n'roll, ne znaju da se provedu na koncertu više. Nema više one energije, niko ne skače. Kao da očekuju, daj sad, zabavite me. Ne, ljudi, ko da su došli u pozorište, stoji ovako, rekao, ja ono u fan pitu dva reda od bine, skačem, ne znam šta ću. Da, dobro, to je tipično za Beč, znaš, da si sad ti bio na njihovom koncertu u Buenos Airesu, sigurno je drugačije. Ja sam bio na koncertu Prodigija u Pragu, da. Koji su krenuli da skaču, masa stoji, ovi izvadili, pokazali ovako, kurac, i otišli sa koncerta. Prodigy. Da, nisu prodigy. Bili zadovoljni. Da, nisu bili, ovi skaču, sve, ovi, naš, ljudi ovako došli kao u pozorište. Ne, nema više te kulture, ranije su bili, mi smo da. Te neke generacije koje su išle na koncerte, koje da. Su živele za te stvari, koje da. Su se konektovali sa svojim pevačima. Ja sad već planiram da idem da vidim Rage Against Machine, pazi, pored sve muke koje imam u životu, meni je kao, pa idem da gledam koncert, pa ko zna kada će. Ali to je jedini način da se konektuješ sa tom muzikom. Apsolutno. Ako slušaš uživo. I ne samo sa tom muzikom, nego i sa ljudima, i sa ljudima koji su tebi verovatno slični, jest, zato što jest, veruju, jest, jest, jest. Veruju u nešto što je, znači. Nešto što je slično tvojim verovanjima. Šta je tajna sreće za tebe? Kad smo već kod toga, da. Tajna sreće, da. Šta je tajna da se dobro, da se ti dobro osjećaš, da se budiš srećan, da si ispunjen? Slobodno možeš da razmisliš, imamo vremena, ne žurimo niđe. Tajna sreća. Evo, Bane mi je doturio jedno pivo, jednu ipicu i kaže. Pa ja mislim da sreća dolazi u nekom kasnijem delu života. Mm-hmm. Da moraš jako puno loših stvari da prođeš, jako puno stvari da isfiltriraš, mm-hmm. i dosta puta moraš da se razočaraš i u ljude i u... da bi napravio svet, mm-hmm. u kojem možeš biti srećan. Ja mogu da kažem da sam sada u nekom periodu svog života kad sam srećan. Da, za oni koji ne znaju, imaš predivnu ženu, dvoje predivne dece, treća ćerka je na putu. Imam svu ljubav ovog sveta, imam prijatelje koji su uz mene sada su moji pravi prijatelji. Evo. Prijatelji s kojima ja volim da provodim vreme, koji mi daju dobru energiju, od kojih naučim svaki dan nešto novo. I koji me motivišu, koji me ne vuku dole, već koji me guraju napred da budem najbolje što mogu da budem. To je moj neki pojam sreće. Znači da imam okruženje koje me ne davi. Da. Jer u svemu, mislim, Srbija je po tome dosta specifična, jedina država gde se uspeh apsolutno ne prašta. Ja kad sam napravio nešto, mislim i dan danas, ja vidim i po komentarima onim na YouTube-u i ovom i onom, 50% ljudi jedva čekaju da te ispljuju, da kažu nešto loše protiv tebe. Ali isti ti ljudi, kad se okrenu oko sebe, su verovatno u nekoj praznoj sobi, jako tužni. I nisu ništa od svog života napravili. Šta misliš uopšte o tim takozvanim hejterima? Pa i ja njih ne mogu da ne volim, mislim ne mogu da ih mrzim, oni meni, ja ih ni ne znam, ni ko su, ni šta su, i svako ima prava na svoje mišljenje, ja poštujem svačije mišljenje. I ko kaže da sam najgori na svetu i da sam prevarant i da sam ne znam šta, ja poštujem njegovo mišljenje. Da. Mislim, šta drugo mogu da radim, mislim, živimo u takvom svetu, ja imam mišljenje određenim ljudima. Samo vredno je mišljenje ljudi koji su postigli više od mene. Ja moram da kažem, na ovom Nikola Radin YouTube kanalu je jedan video koji sam ja snimio u slačionici nakon borbe tvog borca Srđana Šućura,
koji traje 7 minuta i taj video je videlo skoro 800.000 ljudi. On se zove Motivacioni govor, Miša Bačulov. 800.000 ljudi je tebe slušalo kako 7 minuta držiš predavanje Srđanu Šućuru, odnosno motivišeš ga, odnosno ga bodriš, nakon što je čovjek dobio meč, kad bi trebalo da se slavi, ali ti nisi bio zadovoljan kako je odradio poslednju tu treću rundu. Neki su mi ljudi pisali kao šta to snimate, namešteno je vam. Zaista nije namešteno, ja sam, kako što sećaš, imao sam tu čast da budem s tobom u uglu, nosio sam lepo peškir i vodu, kako ja to volim, kad mogu da ti pomognem i da osetim svu tu fantastičnu energiju. Vratili smo se nazad u slačionicu, ja sam hteo da opalim samo jednu fotografiju, jer mi to izgledao kao lep kadar, on sedi na onom stolu, ti stojiš pored njega, kad sam vidio da se ti raspričao, krenuo sam da snimam video, i ne znam čak ni zašto, nisam ni bio siguran da uopšte želim to da postavim na YouTube, ali je nekako baš taj video napravio tranziciju ovog mog kanala. Sa nečega što je bilo zamišljeno, kao je tako kad putujem, malo se snimam, pa na engleskom nešto lupetam, za moje prijatelje i poznanike, onda sam odjednom video, alo čoveče, pa ovi ljudi s kojima se ja družim zanimaju ne samo ljude u Srbiji, nego očigledno i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u svim zemljama bivše Jugoslavije. Ja sam se zamislio i počeo sam da planiram da možda od ovoga napravimo i nešto ovako. I evo sad smo tu. U komentarima koji su bili na taj video, bilo je naravno jako puno podrške tebi, puno ljudi je osetilo koliko si ti dobar pedagog i koliko si ti svim srcem u tome svemu, ali je bilo i naravno onih koji su te kritikovali, lupetali, psovali. Što bi me prebili. Da, psovali. Ne, ali ne, vidi, sve je tu redu. Ja sam rekao, svako ima pravo na svoje mišljenje i možda po nečim kriterijima ja sam to trebao da kažem u četiri oka. Pa dobro, ti jesi to rekao u četiri oka. Ali vidi ovako, Niđo, ono što sam ja rekao tada njemu da. Je nešto što se ne odnosi samo na njega. Naravno. To je nešto što pa, se naravno. Odnosi s čim svaki normalan čovek koji se bori s nečim može da se poveže. Naravno. Srđan Šućur je taj meč pobedio, ali ono što ja kažem, pobednici nisu oni kojima se ruke dignu, po meni. Meni pobeda, ako se digne ruke, a ja znam da je on bežao cijelog meča i da je kalkulisao i da je pravi nešto, za mene nije pobeda. Apsolutno za, nije. Za mene je pobeda i da čovjek izgubi nokautom u drugoj rundi, ali vidim u očima, u njemu, tu energiju. Ja iz tog razloga nosim danas ovu majicu sa Nate Diazovu, zato što je borilački sport zapravo jedini sport na svetu gde ti možeš da izgubiš, a da izađeš i da se vratiš kući kao pobednik. Jeste, jeste. A to je upravo to. Zbog skora, pravljena skora, pozitivna skora u MMA i u boksu, jako je puno počelo da se kalkuliše. Da se nameštaju borbe, da se nameštaju protivnici, kako bi ljudi... A to je upravo ono isto što smo pričali, povezuje se na onu temu da dosta lažemo sebe i da pravimo neku sliku u sebe, da smo nešto što nismo. Mislim, svi oni kada dođu na pravu proveru gde se pokaže ko su i šta su. Ali, šta znači biti borac? Biti borac znači tražiti izazove. Nije biti borac pobeđivati neke kese i neke ljude koji su došli. Jednog za drugim. Ne, i neki koji su došli to da izgube. I onda skače tamo po konopcima, raduje se kod je osvojio, ne znam, WBC-ovu boksarsku titulu prvaka sveta i postao milioner, ono pobedio nekog čovjeka koji je dojuče prodavao papriku, pokupili ga sa kvantaša, dali mu 50 evra, kaže, aj sine, da padneš. Ja prolazim pored tih ljudi i rekao, šta ti ovde? Kaže, ja sam došao, padnem. Da, nevjerovatno. Mislim, kakav ti može da bude, šta to govori o tebi kao borcu, kao čoveku? Kad ti ulaziš u meč i znaš da imaš takvog čoveka ispred sebe, šta taj meč tebi daje? Šta ti možeš da dobiješ od njega? Da li ćeš sutra ujutru kad se pogledaš u ogledalo, moći da kažeš sebi, ja sam samuraj. Ja sam pobedio, mislim, za mene to bruka. Da. Mislim, svi znaju koja je najveća kletva u mom klubu. To je? Da bude ti Miša traži protivnik. Ne biraš, znači... Ne, ja dovodim dobre ili u najbolju ruku jednake protivnike. Ali uglavnom dajem bolje. Za svoje borce. Evo ti primjer Nikola Zorić, Ćale.
Da Ćale nam je postavio pitanje na Instagramu, znaš šta je rekao? Rekao je, kaže, pitaj Mišu, kaže, kad će Pops ili ti Ćale da se bori za pojas? Reci nam ko je Nikola Zorić. Nikola Zorić je otac jednog malog fudbalera u kojeg on ulaže sve i bukvalno svaki dinar, sve što radi u životu je usmereno u njegovu neku budućnost i stvarno se bori svakom kapicom znoje i krvi i konobariše i konoma sve živo i redovanje na treninzima, uvek je nasmejan. Moj cimer kad idemo na pripreme i na kampove. Ja ga obožavam, stvarno. Yes. Jako mi dobru energiju daje. Genijalno. I on je onaj pravi Rocky u srcu. Jeste. Apsolutno genijalno. I on je tipa sa svega 8 mečeva, mislim, on je meni pokazao koji šta je, kad su mu tu u Beču je radio meč sa nekim i bukvalno je došao čovjek koji je 15-20 kilo njega teži, rušio ga dva puta na glavu, bukvalno u prvoj rundi. On je ustao i napadao ga, od dvojicanih braća, da li Haris ili Faris, koji je bio. Mislim, tu je on izgubio meč, u prvoj rundi je imao dva teška knockdowna, gde je na glavu padao, ali ustao i završio meč i ganjao, do kraja meča je ganjao tog borca. To je bilo divno, ja sam bio prisutan. Bio sam u stvari... To su mečevi koji... Drao sam se tamo komanije. To su mečevi koji su za mene bitni, koji na mene ostavljaju utisak. Ne pobede, minut, dva protiv nekog borca koji nije vredan da bude tu. I Ćale sad, na primjer, Danijel Stefanovski, ko ne zna, on je... Kao vrhunski, evropski, vrhunski borac. On je jedan od najvećih trenutno kickboks zvezda u svetu. On je super kombatov šampion, ISKA, svetski evropski šampion, VKU, svetski evropski šampion, stvarno je nokauter, vrhunski borac, vrhunski momak i ja mogu da kažem da sam imao čast i njega da treniram i da mu budem u uglu i veliki mi je prijatelj. Sjajan momak, da. Stvarno neverovatan momak, ali je profesionalac, stvarno vrhunski. I moja ideja za ovaj event warm-up je bio da napravim dve vrhunske borbe, a to je u Dragan u glavnoj borbi, pošto je u Novom Sadu, pošto je domaćin i Stefanovskom da dovedem isto borca nekog kojim ću ga prezentovati našoj publici i približiti ga i napraviti od njega nekog ko će biti redovan član i borac na fight cardu BPN-a. Međutim, prvo nisam mogu da nađem nikog ko želi da se bori s njim, jer on je posljednji 7-8 meča pobedio nokautom, mislim da 70% mečeva, od 65 meča ima 55 pobjeda, od kojih ima 40 nokautom. I onda neko, kao što je Nikola Zorić, prihvata ladno taj meč. Ne, prihvata. On je pitao, zato što nisam nikog mogu da nađem i čak sam ga opario sa jednim vrhunskim Kyokushin kai karatistom, teo sam da napravim meč između stilova. Znaš, Kyokushin protiv kickboksa. To je dosta interesantno. To bi moglo biti stvarno, jer kickbokseru je nezgodno kad dođe borac koji ima totalno drugačiji stil, drugačiji ugao udaraca, sve drugačije. Međutim, taj momak je tipa 5 dana pred meč postao mi sliku da je slomio ruku. Mislim, to je mogu da namota gips, ja nemam nikakav dokaz, ali je okej, odustao. I ja sam bio u dilemi da sam kupio avionsku kartu, bukirao mom kada dođe, on odbio neke mečeve. Napravio sam cijelu tu priču oko njega, a nisam imao protivnika. I Ćale došao i samo je rekao, jel ti treba borac? Pritom nije u formi, pritom konobariše da se laši. Stomak dobio, stvarno se bori, uopšte nije u treningu. I kako se borio, ja nisam gledao se. Pogledaj te meč. Vidi, prva runda je, meni je Daniel došao 100 puta, pošto Daniel bilo je glupo, on trenirao s nama svima. Kaže, gde ću protiv njega da se borim, ja njega baš gotivim, volim ga. Ja rekao, slušaj, ti si profesionalac, a ovo je meč. Ovde nema prijatelja. Znači, on hoće da se isprobava protiv tebe. Ako ješ u meč s tobom, onda mora biti spreman da bude nokutiran od tebe. Da. Ili da te nokutira. Ćale ti, jer ako Ćale ti neće korak unazad napraviti. Tako je bilo. Ćale je ušao u meč bez trunke respekta. On je ušao kao da su jednaki. I prvu rundu je odradio. Imaš na YouTube to? Nikola Zorić protiv Danijela Stefanovskog. I prvu rundu je odradio momački. Da. Drugu rundu je isto krenuo super. Međutim, Daniel mu je high kickom napravio veliku posekotinu na glavi. I on je došao kod mene, kada je ja sam mu rekao, sine, vidi, meč će ti biti prekinut, krv ide jako. Probaj da napraviš nešto. I on je dao je sve od sebe, uleteo je, međutim, ovim je kolenom još jednu posekotinu napravio i nokautirao ga.
Međutim, prvi put kad ga je srušio, tu se pokazao taj Rocky u njemu i to je ono što ja volim kod njega i ono što sam želeo publika da vidi u njemu, ono što ja znam da jeste. On je protiv, posle knockdowna teškim high kickom, znači on je pao, on je ustao, otreso ruke i krenuo dalje. Ja sam taj koji je prekinuo meč. Pa moj Cimer je apsolutni. Ali, pa to je suština ovog suština, svega, boli me. Ja uopšte nisam išao na to i nisam mislio da će on pobediti za Stefanosu, ali ja sam znao da će on dati sve od sebe. To je to što ti kažeš, možeš da budeš svetski šampion, šampion svog života, iako nisi prvak UFC-a. A to je poenta. Fuck it. On život je prekratak, razumeš da bi sad... Ja znam da će, da će Nikola Zorić Ćale, da će uspeti u životu uvek, jer vidim koliki je borac. Ako ne kroz sebe, uspeće kroz tog sina, koji mu je da. Talentovani futbaler i koga ulaži, stvarno se bori, vozi ga svugde i stvarno radi šest poslova samo da mu obezbedi sve. Ovaj, on će u tome uspeti. Ne. Ja znam da hoće. I on zaslužuje. Ali pazi jednu stvar, sad, da, ljudi možda ne znaju da to ovo BPN znači borbom protiv nasilja. To je jedan turnir koji si ti osmislio i započeo i ovo je sad bio 21. ako se ne varam, je li tako? Održavao si ih svuda i bio sam na onom kod Firčija, ima čak epizoda na mom kanalu. Na Štrandu su bili ti turniri, u Paradizu, diskotesi i tako dalje. Znači, 21 turnir si ti organizovao, gde je sva dobit od tog eventa, je li tako, išla u Dobrotvore Srhije, je li to istina? Jeste. I sada ste skupljali lovu za neku devojčicu, za devojčicu jednu koja boluje od cerebralne paralize. Oni su mi sada ovako najveći projekat jer njima se najviše bavim. Apropo, ti svake nove godine čak organizuješ skupljanje love za onu dečicu što smo išli... Ma do dodelu paketića im pravim. Jel to da! To su deca koje, čiji roditelji, jedan ne radi da se brine o njima, a drugi radi šest poslova samo da bi moglo to dete da preživi mesec. Da, sad ja moram nešto da kažem, da prekinem, da ljudi koji nas gledaju, koji nas slušaju, ja sam prvi koji ne volim da vidim kad se neko, da prostite, kurči sa nekom svojom, sa nekim dobrim delima koja čini. Ali, mislim da pošto si ti sad ipak javna ličnost, mislim da treba da se zna da i takve stvari radiš. I mislim da treba da se znaju i razlozi zašto takve stvari radiš, pa da onda, ako te već neko kritikuje, da, možda nisi neki dobar čovjek, što neka budala možda i misli, da malo porazmisli o tome šta oni rade za druge, a šta ti radiš za druge. Jer se slažeš sa mnom? Ja se slažem, ja zbog toga, baš iz tog razloga, ja nemam problem ni sa kim, jer ja ne sumnjam u sebe nikad. Ja znam ko sam, šta radim, šta ne radim, šta sam uradio, gde sam bio, kroz šta sam prošao i šta sam postigao. Da. I na kraju krajeva, da li postoji veća lična satisfakcija za čoveka od davanja? Za mene ne. Pa za mene isto ne. Za mene ne. Pa zašto onda svi su, ili velika većina ljudi je u fazonu daj, otimačina, meni, ali nisu, moje lično zadovoljstvo. Nisu oni krivi, nisu oni krivi, oni su svi žrtve... Misliš da je to žrtva sistema? Apsolutno. To je sve tako nametnuto, jer jako brzo živimo, pogotovo kroz ove čudo, ovo gadgeti, čuda, jer mi nemamo više vremena ni za šta. Ovo nas tera da bukvalno budemo 24 časa u tome što radimo. Znači, ne da nam da predahnemo, da razmislimo, da bilo šta uradimo mimo onoga, a pritom smo kontrolisani kroz ovo. Apsolutno. Tako da, ja ne mogu da krivim ljude. Mislim, svako ko nešto radi, zarađuje više, može, ako hoće, da pomogne nekom. Naravno. Ma, u krajnjoj liniji svako ima lepu reč za nekog pored sebe. Svako ima neku sitnicu za nekog pored sebe, time će sebi zapravo doneti sreću i nešto. Svakako. Mislim, moja ta satisfakcija i taj osjećaj koji ja dobijem od toga kad znam da sam makar tom ocu ili majici koja radi ceo mesec, da sam ih spaso jednog meseca, da sam jedan mesec nekog prekovremenog rada olakšao da bi pomogao tom detetu, meni je to dovoljno. Iskreno, svaka ti čast. Mi smo do sada, evo, za ovaj 21 event, baš sam, pošto ja pišem 21 se, event. Ja sam čovjek koji sve zapisuje. Mišo, 21 event, pa to je totalni stres organizovati. To je katastrofa. A ti moraš u svakom reflektoru, verovatno. Još pogotovo moram da naglasim da ovaj poslednji event je jedini event
koji mi je i prvi event koji je podržao grad i gradska. Sve ostale evente sam ja iz svog džepa organizovao i uz pomoć par prijatelja koji imaju neke firme. Znači, koliko sam para u minusu zbog tih, to ne želim ni da govorim. I koliko sam živaca izgubio i koliko sam se puta razočarao i koliko sam puta rekao da neću više nikad organizovati ništa. Jer ne dobiješ taj povratni feedback. Ja sam mislio u početku da će ljudi to prepoznati. Da. I da će biti tu, ma ne zbog tih mečeva, ni zbog čega druga, već zbog te ideje da kroz to možemo da dignemo nešto na viši nivo i da pomognemo nekom. Znači da možemo da se ujedinimo nečemu. Da zapravo nečemu. Pokažeš ljudima da ta borba koja se dešava u ringu je kontrapadan, ona je dijametralno suprotna nasilju. Jeste, apsolutno. Pa svi ti momci koji treniraju dva puta dnevno, koji se odriču, oni ne mogu biti, koji krvare u tom ringu svaki dan, ne mogu biti nasilni, van toga njima je preko glave nasilja. Da, to je nešto što sam, čemu sam ja jako sam puno o tome razmišljao i čak sam smislio ime za to. To je neki ratnički paradoks. Da su zapravo, od kada sam u borilačkom sportu i od kad se motam oko svih tih fenomenalnih momaka koje sam upoznao i devojaka koje se bave tim sportom, shvatio sam da su zapravo ti ljudi mnogo skromniji, mnogo miroljubiviji u velikoj, velikoj većini slučajeva od normalne populacije. Niđe, u svakom žitu ima kukolja. Naravno. Ali zašto su borci? Zašto je velika većina boraca tako skromna i tako... Pa baš zbog toga što znaju šta znači dobiti batine. Da, evo čak imam, da, znaš šta, dobio sam jedno pitanje ovde na Instagramu koje ću sada da pročitam. Pitanje je postavio Marko Čelebić, koga poznajem. To je dečko koji je završio pre par meseci fakultet dramskih umetnosti, reditelje, i dobio je posao kao direktor jednog malog pozorišta već u Beogradu. I on je pitao, kaže, kako Miša komentariše društveni fenomen da su ljudi koji se bave borbama etiketirani kao loši momci? Pri čemu je realnost dijametralno suprotna? Pa vidim, to sve potiče od toga kako je taj sport kod nas došao i koga je doveo. Mislim, kickboks realno u Srbiji je... Ajde, da izumim Miodrag Jotić, on je Savate doveo, ali čovjek koji ga je stavio na mapu, Jarkan. Da. I većina tih kickboksera su bili u tim njegovim paravojnim formacijama. I radili su 90-ih što su radili. Mislim, svi su oni bili uključeni tu. I kroz to je etiketiranje krenulo. Ali pogledajte šta mediji rade. Mediji moraju da imaju nešto oko čega će se neka pažnja vratiti. Ako kaže da je Pera Perić prebio nekog, to će pročitati ili samo će pogledati neki čovek i okrenut će stranicu. A ako je nastao kickbokser prebio ovog, to će svi stati da pročitaju. Jer to je nešto što povezuju sa onim podzemljem iz 90-ih, sa tim početom, s tim što ih interesuje, jer naši ljudi jedva čekaju da se uhvate za nešto, da mogu nešto da pljuju. Da. I da mogu da budu protiv nečega. Tako da sada je to otišlo i taj sport je poslednjih 15 godina postao stvarno sport. Priznati, ti momci koji su i amaterski šampioni i profesionalni šampioni, to su momci koji su fakultetski obrazovani, dobra deca iz dobrih porodica. Dobri momci. To više ko ranije bilo. A to je tako i u MMA sportu. Jeste, ali boks je bio sirotinski sport uvek. Tačno. I od toga je to sve krenulo. Mislim, većina tih boksera što su počinjali tada treniraju, kad je to sve počelo, su i uterivali dugove i tukli se i živeli na ulici i... Sve je to neki početak svega toga i te priče i zbog čega ljudi na to gledaju to. I ljudi na naš sport gledaju kao neku vrstu nasilja. Da. Gdje su udaci razmenjuju, krvari sve, ali pogledajte, ja na primjer sam se bavio košarkom. Da. Ja sam mnogo više povreda imao u košarci nego u kickboksu. Zanimljivo. Zato što u kickboksu ti se spremaš na tog protivnika. Da. Ti znaš odakle će te napadne, znaš da će te udari. Ti u košarci onaj kad prođe pored, kad udari laktom ili kad te gurne, pa iskreneš nogu, ispadne kolano, ti to ne očekuješ. Mnogo su veće šanse da se povrediš. Znači ti ne smatraš zapravo da su borilački sportovi opasniji što se povreda tiče od drugih sportova, sportova sa loptom i tako dalje? Pa smatram da jednaki boj povreda može u svakom sportu da se zadobije. Da. Znači, ja kažem, iz mog nekog iskustva, skočim zlob kolena, ja sam to sve izgubio na košarci. Zvuči logično. Imam jedno pitanje ovde na mom Instagramu
On se zove Wake Up Carl, kaže pozdrav za Mišu Bačulova i brata Johnny'a Veja. Da pređem na pitanje, kako gledaš na pokušaje šatorske organizacije nekih mečeva gde je samo bitno da se napuni hala, odnosno proda što više ulaznice i zaradi što više para, a da kvalitetom onoga što se dešava u centru hale budu zadovoljni samo zaluđene tinejdžerke, a nikako pravi borci, i mišljenje o meču Aleksandar Rakić vs. Volkan Ozdemir. Kaže, prediction završnice. Ovako, sad su me čačnuli temu koju povezujem sa ovim mojim eventom VPN-a, zbog čega meni ljudi ne dolaze u salu. Mislim, dođu. A to je? Dođu, ali ja nemam ono da kažem, ej, rasprodao sam arenu i skupio sam po eventu 10.000 evra, skupim 2-3 hiljade evra. A to je baš zbog toga što jako puno ljudi napravi smeće evente, gde naprave mi smečove, gde dovode svojim zvezdama te kese što prodaju paprike na pijaci. I onda upropaste posao za sve. I onda ljudi dođu, očekuju, oni naprave produkciju, ulože pare, naprave da to izgleda super. I ti dođeš, gledaš, čekaš meč i ono vidiš ljude, neke padače, vidiš neke kečere nove, moderne. I jednostavno kažu, oni šta god dalje dođe posle toga, normalni ljudi koji ne znaju borce koji su na fight cardu, kažu, da ovo sam gledao, ovo je sranje, neću to išto gledam, dajem para na to. To je prevara. Ja moram da kažem, da te prekinem kratko, pošto imamo SBC najavu sledeće nedelje. Ja znam da ti ne misliš tako, isto kao ni ja. SBC ima nevjerovatno kvalitetne borbe, zar ne? Ovaj fight card za 7. decembar je sjajan. Vidi ovako, da izvine svi fanovi KSV-a i svega. SBC trenutno, ovaj fight card je duplo jači nego KSV-o fight card. Ovaj sad u Zagrebu što idemo sutra da gledamo. Da. Da, zaista. Jer ekipa Brazilaca koji konstantno dolazi na SBC-ove turnire, to su sve borci koji posle SBC-ovog turnira završi ili na UFC-u, ili na PFL-u, ili na ovom Bellatoru, ili na Risingu, ili na stvarno najvećim svjetskim promocijama. Puno je pitanja bilo na Instagramu o tvojim prognozama za KSV koji je sutra. E sad, ovaj podcast će izaći gotovo istovremeno kada mi budemo na KSV-u. Šta misliš uopšte o tim borbama? Ukratko samo, Joker se bori, Erko Jun, Vasa... MMA je sport koji je jako teško prognozirati. Da. Jako teško prognozirati, jer ima toliko elemenata u kome borci mogu da iznenade. Pa pogledajte Jokerov meč protiv onog Rvača što je radio. Da. Mislim, taj Rvač je dve runde bacao, satira, okreto. I onda onaj high kick. Rundi high kick, komu krenuo sve da. I ono bukvalno zapuši usta svima. Mislim, to su... Banolo, daj mi jedno pivo, molim te. Najnezahvalnije stvari je prognozirati borbe. Da. Tako da, a ja to ne volim da radim. Po to što znam sve te momke i znam koliko svi treniraju, znam kakvi su. I ne bi prognoze da radim. Naravno, nije ni... Nije zahvalno uopšte. Da. I ne samo da nije zahvalno, nego nije u redu, pogotovo kad neki od tih momaka i lično poznaješ i tako dalje. Ali u svakom slučaju, ja moram da kažem, večeras radimo ovaj podcast, sutra ujutro imaš seminar koji držiš ovde u Beču, trosatni seminar u džimu, prestižnom džimu 23. Posle toga ti i ja još par naših drugara sedamo u kola, idemo da gledamo KSV. Bićemo u Zagrebu kod naših prijatelja Marka Petraka, Igora Pokrajica i tako dalje. Znači, jedan lep ispunjen vikend za sve nas. A moram kažem da je tvoj skoro svaki vikend, iako imaš malo decu, ispunjen. I da gotovo svaki vikend ideš negde... Stronite Bog te ova piva da ne broje ljudi, evo te. Da ne vide da sam popio tri. Odnosno za sad dva. Pa ovako, na... Hvala na te. Na moju sreću s poslovne strane i na nesreću moje porodice koja je bez mene svaki vikend skoro, svaki vikend skoro idem negde, jer sad sam napravio toliko veliku bazu boraca i povezan s toliko velikih organizacija da jednostavno nemam predaha, ali znate kao kažu, roba se prodaje dok je vruća. Tako je. Ja moram sada, dok sam aktualan i dok radim to što radim, kako radim, dok me ljudi traže, moram da izvučem maksimum iz sebe, jer ko zna šta sutra preksta može da se desi. A ti te kako umeš da se boriš? Šta je za tebi bio najteži trenutak u tvom životu? Najteži trenutak... Kad se steglo sve u sebi? Najteži trenutak, pa definitivno kad mi je poginuo brat, pa onda kad mi je umrla majka. To su stvari, to su trenuci koji su mi... Kako čovek izađe na kraj sa tugom i sa...
razočaranje, ja mogu da kažem da sam bio, da sam bio drugačije dete, meni je brat poginuo 93. godine, ja sam tad bio u nekom, on mi je bio jedan od uzora u životu, bavio se sa vate, on bio je mangup, volele su ga devojke, bio je stvarno onako, bio je baš macan. I ja ono sam se dosta ugledao za njega, ja sam trčao uz njega, on je 9 godina stariji od mene, i tad sam bio peti razred, on je otišao na služenje vojnog roka i dva meseca pred kraj je čistio krug, ispala je neka bomba iz nekog kamiona i on to digao i... Moguće da se to desilo. I onda sam ja podsvesno uvek nekako se trudio da sačuvam njegovu sliku i da njega kroz sebe uvek iznesem. Taj njegov put, da budem sve ono što je on bio i bolje od toga. Kako se nazvao? Dušan Rađenović. Dušan Rađenović. Da. I ja mislim da je on isto jedan od velikih razloga zašto sam ja tu da jesam sad. Drugi taj trenutak koji mi je bio jedan od najtežih je kad mi je majka umrla. Ona je najjača osoba u mom životu. I to mi je baš teško palo, ali kažem... Samim tim što imam svoju porodicu, svoju decu, jasno. Izgurao sam, izdigao sam se iza toga i nastavio sam i naravno... Pomogao ti i džak u onoj mračnoj sali, kako se to desilo, jasno. Pomaže mi svaki dan, ali ja ne dozvoljavam njima nikad da zapravo umru, oni žive kroz mene. I dogod se ja njih setim, apsolutno mislim... Apsolutno je to tako, apsolutno ja to osjećam sa svim dragim ljudima. Dogod se ja setim, dogod ja mislim na njih i dogod... ih posećujem i na groblje i ovom i onom, oni nikad za mene neće biti mrtvi. Miša, prošle godine smo čak zajedno isprobali nešto novo, to je Wim Hofova metoda, ono vežbe disanja, odlazak u led i tako dalje. Šta misliš o tome? Kako ti se to sve dopalo? Pa ja sam svako ko me pitao i na svakoj emisiji, intervju, podcastu sam rekao da je to jednostavno stvar koja mi je bukvalno promijenila život. Ali radiš i dan danas? Da, svaki dan. Dan danas hladna voda, više toplu vodu ni ne koristim. Znači, ledim se kad god mogu, koliko mogu, ali moram da naglasim, evo, godinu dana, više od godinu dana je prošlo od kada smo prvi put to uradili i ja se nisam razbolio ni jednom. Da, neverovatno. Od toga sam bio stalno nešto, meni klinici donesu iz vrtića. Meni su ove vežbe disanja fantastične, neverovatno. Znaš šta planiram? Planiram da u narednih par nedelja gore u Alpima napravim jedan vlog gde ću gledalcima objasniti malo kako to funkcioniše za one koje to interesuje, da možda i sami isprobaju u neku ruku, a ako ne, sad se već skoro redovno, naši drugari organizuju skoro redovno u Srbiji Wim Hof metod seminare. Pa mi smo deo svega toga. Apsolutno, apsolutno, prvog puta, je li tako? Da. I naši drugari Gaj i Bane. O, oni su nas ubacili od to, oni su nam bukvalno, kažem, ja im to nikad neću zaboraviti. Ali moram da naglasim, svaki put kad odem na taj seminar, skonto sam kao na ljudi, otiću jednom, videću i to je dosta. Da. To je jako velika greška. Svaki put kad sam otišao, doživio sam nešto novo. Da, zato što je drugačije, zato što su uvijek interesantni ljudi koje ćeš upoznati. Ali i samo to vođenje, kroz to disanje, kroz tu meditaciju, sad sam bukvalno doživio toliko teške halucinacije, wow. Kao da sam bio na teškim drogama. Wow. Ono kao izlazak iz svog tela. Nešto neverovatno. Stvarno sam se osjećao kao da nisam... Gaja mi je govorio da sam se grčio, skretao, kao to ne znam šta, ja sam imao osjećaj da ležim i ono da lebim i samo ono da dišem. Nisam prestao da dišem uopšte. Da, sad se verovatno naši gledalci i slušalci pitaju, pa čovječe, što radiš to sebi? Ne, to radiš? To je neverovatno. Neverovatan osjećaj. Da. Osjećaj, ja, kroz Wim Hof, ajde da izuzmemo taj deo gde ćeš biti zdraviji. Da. Tu stičeš neverovatnu kontrolu nad sobom. Da. I kroz taj led, kako se stiče kontrola nad sobom? Stiče se kroz izazove. Tačno. I kroz strahove. Tačno. Kroz prevazilaženje strahova. Led, hladnoće, to je, ja, ne može niko da mi kaže da voli da ulazi u led i da mu je strava kad uđe u led. Svi se ono tresu, čekaju, znači to je jako veliki strah i od toga. Ali ti kad sebe dovedeš u neko stanje da tebi ulazak u led prirodan i da te taj bol, te senzacije koje doživljaš su normalne i da ti naučiš da se prepustiš tome, da. Ti to možeš da preneseš na bilo koju neprijatnost, da kažem, u svom životu. Znači šta god doživiš, ti naučiš da kontrolišeš te senzacije. A ljudi ne shvataju da kroz to ti pobeđuješ 50% više
neprijatelja i ljudi. Da, to je to zapravo što Wim Hof tvrdi, da se na taj način ulazi u kontrolu svog vegetativnog nervnog sistema, koji mi po medicini ne bi mogli, ne bi trebali da možemo da kontrolišemo. Ja pričam o tom psihološkom delu, jer to je meni bitno. Meni je bitno da ja naučim ljude da prevazilaze te psihološke barijere i prepreke, da bi bili bolji borci, bolji ljudi, šta god. Da. Ali kroz to sam naučio još jedan metod, kako to da uradim. Naravno. Pa kontrola disanja je zapravo, kontrola disanja je početak mnogih velikih stvari. Ona je jako bitna i u meditaciji, i u jogi, i u svemu, i u svačemu, u sportu, bože moj. Ako ne umeš da dišeš, ako ne umeš da vratiš normalno disanje u toj minuti pauze između dve runde i tako dalje, to stvara ogromnu razliku. Ali takođe moram da naglasim da ni u čemu ne treba pretjerivati, što bi moj drugar Nemanja rekao, fora je u balansu. Znači sve moraš da balansiraš. Napsu. Znači i tu ako preteraš, ti možeš da izazoveš nešto totalno kontra od ono što treba. Apsolutno, pa to je verovatno i s ovim pivom. Ja popijem sad jedno ili dva, to je zdravo. Ako ih popijem 10, sutra ćete da me kutrljate za Zagreb. Na KSV. Možda tamo, možda no, ne provalim. Možda za ne provalim, brate, šta se sve desilo na KSV-u. Evo jedno pitanje sa Instagrama. Nikea stvarno pita, kaže ovako. Jednom prilikom ste izjavili za neki list da je najteže biti šampion svoje glave. Ovo si lepo rekao. Ipak, kako to postići? Kako to objasniti klincu koji s ulične tuče dođe u vaš klub? Odoleti izazovima, pritiscima, biti nesalovni, neuništiv poput vas. Ovo su sledeći komplimenti za tebe, jako lepi. Onda kada vas gaze, lome, tuku, izrabljuju, ranjavaju, veliki pozdrav za Nikolu and Mišu iz Novog Sada. Znači, kako objasniti nekome detetu koje je došlo maltene sa ulice u tvoj klub da postane šampion u svojoj glavi? Pa prva stvar koju on mora da uspostavi i za koju on mora da se opredeli ili šta on želi da bude. Da li je tu zbog neke osvete, ili imao sam i toga, da mi dođe s maslicama ovako, hoće da nauči da bi mogao da prebije to što ga prebio. Ili hoće da se zaštiti, ili da hoće da mu je dosta toga, da hoće da bude neko koga ljudi poštuju. Da. Cilj se ne može uspostaviti i ne može se pomoći nekom ako neko ne zna ili ne odluči ili makar ne pomogne mu tome da zna tačno šta hoće. Tek kad neko sazna šta hoće i kad kaže ok, hoću da budem, ne moram biti šampion, hoću da budem dobar u tome. Ja ću mu pomoći da budem to je prva neka prepreka. I tu je prvo neka pobjeda nad sobom. Apsolutno. Jer kao što smo i rekli već, da bi došli do vrha moramo pobediti i preći prepreke. A da bi moramo postaviti prepreke, moramo postaviti svoje strahove, moramo staviti ispred sebe stvari koje nas muče, koje nas puštaju, koje nas guraju dole. Znači, moramo staviti ispred sebe ljude koji nam govore da nismo dobri i ubediti ih ne verbalno, ej, dobar sam, ne, već kroz rad, disciplinu, odricanje. Ono što smo rekli, ustajanje rano. Ja ustanem u 6 sati svako jutro. Svaka ti čast. Ja sam čovječ. Mene izvući iz kreveta ujutro, borba. 6 sati. Ustanem i imam rituale, uradim to, ne, popijem vodu s limunom, popijem moje vitamine, kafa, pa onda napravim doručak sebi, napravim doručak deci, dignem ih. To su sve neki rituali kojima ti držiš sebe u disciplinovanim. I kad to uspeš da uspostaviš dugi niz godina, kad ti to postane svakodnevnica, kad to postaneš ti, u svemu što uzmeš da radiš ćeš biti disciplinovan. To ide samo od sebe. Da. E, to je ono što trebaju da se nauče mladi, naravno. Jako je teško zato što roditelji danas toliko rade i toliko su odsutni zapravo od svoje dece po ceo dan. U svim svojim nekim problemima da oni nemaju vremena ni živaca da im se posvete. I onda im samo daju. Evo ti radi, nešto samo me pusti. Daj, pusti me se odmori. Evo idi tamo. Evo idi ti tablet, evo ti telefon, igra, igrice. I oni njih nauče bukvalno da idu tim lakšim putem. A taj lakši put uvek njih vodi to da dođu do prepreke, da su niko i ništa i da ne znaju šta će od sebe i da dođu eventualno kod mene ili kod nekog poput mene. Da. I da nauče šta je i fizička bol, šta je i borba, šta je prelaženje van svojih, van onoga što si mislio da ti zapravo telesno i mentalno uopšte i možeš da uraditi. Ovo će zvučiti jako surovo i grubo. Ajde. Ali jest tako. Ja njih moram da slomim da bih napravio ponovo. Da. Pa dobro, ja to lično doživljavam kao grubo, ja to doživljavam kao... Ali to je bukvalno tako. Da. Ja moram da budem sve ono što ih nervira,
sve ono čega se plaše, da bi oni, oni ako prevaziđu mene, i ako uprko svemu tome što ja njima radim, i govorim, nastave dalje, izdrže, da. Tako se postaješ, tako se pravi nešto od sebe, tako se postaje šampion svoje glave. Da, tako se u krajnjoj liniji postaje srećan i zadovoljan čovjek. Upravo, zar ne? Evo, samim tim si odgovorio pitanje koje je postavio Savara 04, šta je najvlažije za mlađe borce, hvala. Simeon Dragić pita, pozdrav Mišo, da li misliš da je Sen Chai najbolji Muay Thai borac svih vremena? Ne mislim, mislim da je Nathan Corbett najbolji Muay Thai borac svih vremena. Fair enough. Fair enough. Tim Rakić, tako se zove ovaj Instagram profil, kako mislite da će Rakić pobijediti Volkana? Pa mislim da će to biti početak treće runde. Mislim da, da će Volkan da, da nasrne onako kako nasrće, da će ići na snagu, da će ga kontrolisati prvu, eventualno drugu rundu, izmoriti i u treći će ga završiti. Na Instagramu sledeće pitanje, Đorđe, naš Đorđe Sismilović, borac odavde iz Austrije koji je sjajan. Đole, heroj Đole, inače... Neverovatno vredan momak. A i nešto je vredan što je pokazao da ima neverovatno veliko srce. Sad, na zadnjem eventu, kad smo bili tu, Tosan Fight Night, pravili su meč između Austrije i Kine, gde smo, naravno, i mi učestvovali... A, to uopšte sam bio bolestan, nisam da, bio. Da, i mi smo učestvovali na tom, u tom eventu za austrijski tim, pošto mi je falilo borac. Mhm. Mislim, realno, mi smo ovdje domaći koliko se borimo u Austriji. Apsolutno. Ovaj, i Đole imao, ovaj, Kinezi su poznati kao jako tvrdi borci. Mislim, to su borci koji kad ih oni dovedu iz Kine ovde da predstavljaju Kinu, oni su tu došli da poginu. Oni tu nisu došli se bore. Njih moraš da ubiješ da bi ih pobedio. Stvarno su toliko posjećeni i srčani. I Đole radio s jednim Kinezom koga ja znam, zato što često idem u Kinu. Mm-hmm. Tako meč koji je stvarno strašan udarač, temparoš, koji ga je u prvu rundu, ja mislim, čak i u knockdown bacio. Mm-hmm. Ne, nešto je bilo tako, ali stvarno, stvarno je prvu rundu ga je prebio, gde je mali Đole ustao i drugu i treću rundu, da, drugu i treću rundu ga je izmasakrirao, bukvalno. Ali sve na to srce, prim udarce išao, kolena puši, totalno je promenio svoju taktiku, adaptirao se meču i stvarno ga radio i stvarno me oduševio. Sjajno, Đole je pitao kada će opet... neki kamp kod Miša. Trening kamp, pa ovako... Pošto to ljudi isto ne znaju, neki, verovatno, ti organizuješ svake godine da, trening kamp. Da, pravim letnji i zimski trening kamp. Letnji kampove sam sad prebacio na Split, jer je jako interesantna lokacija i ljudi to mogu da poveže s godišnjim odmorom i stvarno smo imali dva fantastična kampa, a zimski kamp pravim kod mene u džimu. Ove godine, sada kad bude ovo otvaranje novog džima, dolazi Julio Cezar, Julio Cezar. Ovaj, koji je prvi trener iz šute bokse iz Curitiba akademije i s njim ćemo praviti seminar. Isto jedna od faza naših tranzicija. Ovaj, a trening kamp je planiran za negde polovinu februara, kada otvorimo i gornji deo, znači kada otvorimo i taj performance center i onda ćemo da napravimo jedan kamp sada po prvi put kompletan, gde se neće pažnje biti usmerena samo na taj tehnički deo i na borački deo, već će biti i na snagu i na kompletnu fizičku pripremu jednog borca za jedan meč. Znači, oni će imati 7 do 10 dana sjajno kompletnih priprema. Znači, kako trebaju, znači, dobit će onako jedan kalup kako te pripreme treba da izgledaju da bi se spremao za neki meč. U svakom segmentu. Apropo Splita, ovog leta je kamp bio prvi put u Splitu. Ne, drugi. A drugi put je sad već bio u Splitu. Da. I sad ti dođeš tamo sa borcima iz Srbije, ljudi čuju svašta kao... Ja ne dođem. Molim te, reci... Ne, dođeš sa borcima sa svih strana, ja. Tako. Kako su ti momci prihvaćeni u Hrvatskoj? Ja mogu da kažem da, da u Splitu se osjećam kao u drugoj kući. Jel moguće, zaista? Dobro, ja imam jako veliku neku istoriju sa Šoltom, pošto sam veliki deo detinjstva provio, imali smo kao klinci za vreme Jugoslavije kuću na Šolti, onda sam volio da idem tamo, ali kako je počeo taj rat i sve što se izdešavalo, nismo išli tamo baš dugo. Ali ja sam uvijek imao jako dobru konekciju sa svim trenerima, sa svim nacionalistima, ja nikad nisam bio nacionalista. Niti sam ikad gledao drugačije nekog, ili Hrvat ovaj i onaj, uvijek sam gledao ljude kao ljude. I kroz te evente prve, BPN, Borom protiv nacije, to sve, ja sam njima pokazao da su kod mene dobrodošli,
Apsolutno. I da kod mene ne dolaze, da na nameštene borbe, da imaju šancu isto kao i svako. I tu sam stvorio to neko uzajemno poštovanje i dobio sam njihovo poštovanje. I onda je krenula ta priča i kroz te seminare, meni je uvek više dolazilo na seminar u Srbiji hrvatskih, slovenačkih, makedonskih boraca nego srpskih. Da. A ovaj, na taj kamp u Splitu, bukvalno, evo već druge godine se stvorila već jedna ekipa, jedno bratstvo. Ono, spojili smo Jugoslaviju ponovo. Da, jebate. I stvarno, to je toliko meni divno da dođem stvarno, na tvoj kamp. Stvarno je toliko... toliko mi je srce puno bilo, sad pogotovo zadnji put kad idem, sve njih izmešane, druže se, treniraju, idu od tog, pošto su bili smešteni, napravili smo kompletan ovog puta paket i sa smeštenim, bili su u studentskom domu nekom, da. Da, svi. I onda su zajedno dolazili na treninge, vraćali se, družili se, išli na plažu, stvarno je bilo neverovatno i stvarno je bilo veliko zadovoljstvo biti deo toga. I bit će ponovo, gde biće, god naravno, da bude, biće, gde god, evo da govorimo Đorđu Smiloviću, gde god da se kamp bude. Mi smo već sad, sledeći kamp je planiran za februar, polovina februara, čim otvorimo taj gornji deo džima. Čim budem imao tačan datum, ja ću objaviti datum. U Novom Sadu kod tebe. Da, kod mene. Mm-hmm. A letnji kamp je u avgustu sledećeg godina. Da, kad smo već kod Novog Sada, šta, evo to je još jedna stvar koju ti i ja imamo zajedničku, mi smo Novosađani, osjećamo se Novosađanima, ja duše nisam rođen u Novom Sadu, ali sam skoro celu mladost proveo, tamo i moji roditelji su odande. Šta je za tebe Novi Sad? Koliko voliš taj naš grad? Pa, samim tim što sam se vratio iz jednostranstva, iz jednog, kako mu kažem, luksuza, da. Sam se vratio u moj grad i uložio sve što sam negde zaradio u moj grad. Ja verujem u Novi Sad. Mislim, on se menja i prolazi kroz sve i svašta, ali ta duša, taj duh s kojim smo mi odrasli, jeste, je još uvek tamo. Jeste. On na trenutak nestane, ode, ali se uvek vrati, uvek ispliva. I koliko god nekad budem ljut na ljude tamo, da. I koliko god mi nekad fali podrška novosađena, toliko mi je drago što moja deca odrastaju baš u tom gradu. U tom gradu. Pa ja se nadam sad nekako sa tvojim uspesima i sa tvojom posvećenošću da će možda i podrška grada Novog Sada i otkud znam tih nekih sportskih struktura u Srbiji biti sve veća i veća. Ja sam dobio prvi put podršku Novog Sada. Pa dobro, to je jako, to je super. I ja kažem, ja sam presrećan i oni su mi obećali i budžet za cijelu sledeću godinu, znači da napravim 5-6 eventa. Što je neverovatno, to je prvi put da ja dobijem, ali morao sam da istrajem u tome. Imao sam tih 20 evenata gde sam imao i razočarenja i gde sam se nervirao i gde sam pljuvao i psovao i ne znam šta sve radio i rekao da nikad više neću organizovati ništa u ovom gradu i da Novi Sad ne zaslužuje takve stvari. Istrajao sam. I to je upravo ono isto o čemu pričam i šta učim borce. Padni 10 puta, padni 12 puta, ali istraj jednom kad pobediš, jednom kad staneš na taj put, nećeš više pasti. Inače, drago mi je da te vidim u savršenoj formi, sad se nismo videli možda jedno 2-3 nedelje, u super si formi, vidim, treniraš svaki bogovetni dan, sigurno da je jedna od tajni u tvojim proteinskim palačinkama. Ajde, molim te, mi ispričaj, kako praviš te, jednom si mi pričao, ja sam zaboravio, a sad, pošto Roberto snima, sad ću imati, znači, zvanično kako se prave mišine proteinske palačinke. Vidi, to ti je kao kad bi ti dao, kao da sam druid, kao da u sam Asterixu. Druid Asterix i Obelix i dao ti sad tajnu čarobnog napitka, morao bi da to ubijem. Nećeš mi reći recept. Reći ću ti, naravno. Ajde. Naravno, pošto mislim, zdrava hrana je bezukusna hrana, da. I gadna, i onda se uvijek mi trudimo, mi koji se zdravo hranimo, da napravimo nešto će nam biti ukusno. I onda sam imao tako eksperimentisao, onda sam došao do tih proteinskih palačinki. Sastav. Ajde. Hoćeš da piš? Neću. Snima Roberto u režiji. Belanca. Koliko komada? Pa jedno šest. Šest komada? Koliko hoćeš palačinu iz pešta. Šest komada, samo belanca. Da. Ajde dalje. Belanca, proteinski prah. Dobro, znači... Znači ono koju da... Whey, vanilo, uzmeš whey protein, obično da surutko. Ono, jedno-dve merice, zavisi koliko jaja staviš. Ovseno brašno. Okej. Okay. Orasi. Okej. Okay. Čija semenke. Mleveni orasi, logično. Čija semenke. Čija semenke u onom svom klasičnom. Kozi sir ili jela sir, onaj proteinski sir. Dobro. I to je to, i to izblendiram. Okej, okay, u blenderu. Izblendiram, napravim masu i to ispečem.
I onda stavljaš nešto unutra, mažeš nečim ili jedeš meda, onako... Nekad meda staviš, neko voće. Da, i koliko budu debele one, ili budu malo deblje od ovih... Ti možeš da ih napriješ ako hoćeš u suštini, ti možeš da ih ispečeš da budu tanke, one da se roli kao ono klasične palačinke, a možda napriješ one američke debele. I to je jedna ono potpuno zdrava proteinska bomba. Ja volim ovaj, da pravim te američke debele, i onda ne moram puno da pojedem, par me zasiti i mogu da odim super trening. Da, kaži mi, ovaj, li ima nešto, ovaj... Zbog čega se kaješ? Zbog čega te grize savest? Pa, znaš, ako kad, ovaj, ja sam isto kroz sve to naučio sam, ako gledam unazad, stojim u mestu. I uvek kad gledam unazad, kad vraćam šta bi bilo kad bi bilo, ovaj, svaki put dođem do toga da sam to uradio, ta drugačije ne bi bio danas gde jesam. Da. Da. Tako da sve loše stvari koje sam tu uradio... Ima, tu ima prosto sad nečeg ovome što si rekao, ima... Onako jedne velike doze istočnjačke neke filozofije. Naravno. Mislim, ja sam Ronin cijelog života. I know you are. Evo, i cijel studio je u tom pozoru. Da, naravno. Ima, ono, maštam, kad bi mogu sad da se vratim s ovim što imam sad u glavi, da budem borac, onda jao kako bi sve, ali ja sam morao da prođem taj put. I da je meni bilo suđeno da budem svjetski šampion, ja bi bio. Da budem, ne znam, borac kog nivoa, ja bi bio. Tačno. Ali nisam bio. Ja sam, meni je bitno i zašto sam ovde gde sam sad i što ja znam da sam ja izvukao svoj maksimum. Sada. Da li da nisam imao povredu u ovu, bi uzeo taj pojas ili da nisam imao ovu, onda to bi bio ja. To bi onda bio neki drugi čovjek koji ima drugačiji put. Ja sam ovde gde jesam i ovo što jesam danas. Baš zahvaljujući svim tim padovima što sam doživio i tim lošim stvarima zbog kojih bi se kajao. I sa time ćemo završiti ovaj prvi Nikola Radin Way podcast. Ja sam Nikola Radin, ovo je bio moj gost, moj dragi prijatelj. Ja sam zaista, Mišo, moram iskreno ti kažem sad, ovako i pred ovim ljudima i pred ljudima koji nas gledaju, ponosan što si ti jedan od mojih najbližih prijatelja. Ja ti se poznajem možda 5-6 godina, ali ti si zaista jedan od mojih trenutno najbližih prijatelja i ja sam izuzetno srećan zbog toga, jer te neverovatno cenim i eto to mogu ovako javno i jasno i glasno i jasno i glasno da kažem i ovaj i hvala ti zaista što si bio ovde u ovom mom prvom pokušaju da krenem ponovo u svom životu nešto novo i nešto pomalo i otkačeno. Nećemo da pokušamo, da te odmah sasečem, ne pokušavamo, radimo nešto novo. A drugo, takođe zadovoljstvo tebe imati, ti si donao tu energiju koja je nama isto potrebna, da nas ujedini kad smo bili razjedinjeni i volim kad ideš s nama na mečeve, daš mi dobru energiju, pomogneš mi puno, znaš, dobrog borca ili dobar tim ne čini, mislim, tim. Naravno. Iako su mi individualni sport, borac ne može da bude dobar ako ima samo jednog čovjeka iza sebe. Što više ljudi ima koji su tu uz njega i koji podržavaju jedan drugo, njemu daju veće šanse da bude najbolje što može da bude. Tako da zajedno smo jači. Ja mislim da je pred tobom jedna neverovatna karijera i da ljudi neće verovati šta će sve još čuti, videti i doživeti od Miše Bačulova. A, još jednom da vas podsjetim, sad sve ovako da pogledam prvi put, još jednom i u kameru, one prelepe žute leone rukavice, ostavite ispod komentar, subscribeujte Nikola Radin Way kanal, izvući ćemo sledećeg. A, sad ću još jednom da ponovim, čovek koji je dobio rukavice Aleksandra Rakića, zove se veliko D i M, znači kao Dim, i onda K. Pre 4 dana je ostavio svoj komentar i ja ću mu, kad mi se javi, poslati ove rukavice na njegovu adresu. Bio je ovo prvi ikada na svetu podcast Nikola Radin Way. Hvala još jednom mom dragom prijatelju Miši Bačulovu što je bio ovde. Za nekih desetak dana se vidimo ponovo sa gostom koga ću vam otkriti u emisiji o SBC turniru koji se održava u Novom Sadu. Vidimo se, hvala vam puno svima. Hvala vam puno svima na pomoći. Hvala, drugari.